Ja ne znam šta vi ljudi ne iskarate Miljanu Popović. Meni ma, nije. Duvaj ga ja bre, slobodan, ona bez ja bi... krompira kaputu. Prvo Miljanu Popović, pa jel sam ovo ili ono, ja bi prvo na tebe napadao. Pa jebi ga bi, ali znaš da ne možeš, zato možeš samo da se kurčiš tu. Pa mogu Uroš jeboti, ja ne mogu. Znaš što to liči? Ja Uroš. Pa i Uroš ga poduvao, tu pobegao. A ne ovaj, znam baš. Pa šta ne znaš, znaš ti. I vidi, sa mnom je meditirao i ja ga učila nekim stvarima i on kao meni jako zahvalan, bla bla, učila, meditacija, ovo ono. Spremali se za tu, za Drugoviziju, on bio sav neš kao povučen u sebi. Međutim, ja vidim, dečka. Ajmo, sve pa hladno mi je. Kakva banda, ovi bi... Uz mrtvog čovjeka bi pojeli, ovi bi čovjeka pojeli. I odneli za kreveta čovjeka. Nema ništa se jede. Ja... Bi lešinu odneli za kreveta. Da se on sviđa tako. Ali da je to uzajamno... Lešino. ...negde zbog realitija, da. A on i ova maramica moja odnesti iza kreveta. Raskir s devojkom, javno. Odošli. Ulazi s tobom u vezu. Kreću da... Ali idemo. Da kupuje cigare, da pije alkohol. Jeli. Znači, dečko totalno, znaš, mi pričamo, on kao meni kao, znaš, povukao ga ovo, znaš, indoktrinacija totalna. Mo, povuzi me za kurac. Indoktrinacija totalna, znaš, kao, više, kao zaboravlja na svoje, znaš, na